Majka Dalile Dragojević, Emina Mujić, otkrila je da će njena ćerka tužiti sve one koji su ružno pričali o njoj dok je bila u realitiju. Vrlo dobro znam kakva je moja ćerka. Sigurna sam da će kada izađe iz realitija tužiti sve one koji su je klevetali u ovih nekoliko meseci koliko je u realitiju. Sada kada bih pokušavala da sve demantujem i odgovaram na glupe i primitivne komentare, pa kako bih sve to postigla? Jednostavno je nemoguće. U tom slučaju je najbolja opcija da Dalila kada napusti reality odmah krene sa tužbama i ne sme da ostane nikome dužna. Priča besno Emina i dodaje, nažalost reality je takav koncept programa, gde svako može da te blati, a da ne odgovara za svoje postupke. Primitivnih ljudi je uvek bilo, kako u realitiju, tako i van njega, ali granica mora da postoji. Svako sebi danas daje za pravo da bilo čiji život komentariše, ističe majka Dalile Dragojević koja napominje kako se o njenoj porodici priča sve najgore, dok je sada njen već bivši zet Dejan Dragojević pošteđen svega. Očigledno je da smo mi kao porodica Mujić veliki trn u oku svima. Pokušavaju da nas ocrne na svakom mogućem ćošku. Uradila je to što je uradila u realitiju, ali sada je zaista dosta. Ako budem došla na finale, malo je reći da će leteti perje. Neću biti suzdržana i napravit ću skandal, ako treba. U meni će sigurno proraditi ludilo i nastaće lom. U reality se unose informacije kako moj bivši suprug Huso Mujić i ja blatimo Dejana, kada gostujemo po emisijama, ali to nema veze sa vezom. Kada Deja bude izašao i video da nas nema nigde, tek će onda shvatiti da su ga lagali i da će morati da se izvini Husi i meni, zaključuje Emina Mujić.